Maja pala u zaborav. Janjuš ne krije koliko mu prije Sandra Čaprić, pa priznao da je ona devojka za brak u toku je emisija Gledanje snimaka. Nakon snimka na kojem su Janjuš i Sandra Čaprić sedeli i razgovarali, voditelj Milan Milošević je tražio komentar od Zadruagra, meni su oni super, baš su se našli, rekla je Viki. Meni je jako drago jer vidim da se promenio u ovoj sezoni. Nije napadan nego sve lagano, rekao je Čolak. Ma oni su meni sjajni, rekla je Milica. Meni je ovo jako simpatično, ali morat će malo da sagne glavu, kada bude ulazio u moj stan. Nismo u vezi, družimo se, pa šta bude, rekla je Sandra. Meni je pre svega drugarica i prijateljica. Ona je tip za zabavljanje i udaju. Nismo mi razgovarali o svačemu. Ja nju gledam kao drugaricu, dogovorili smo se da se družimo prvo, pa ćemo videti šta će se desiti. Vidjet ćemo šta će biti, rekao je Janjuš. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.